Moment. Nemojte se razbije, čim iđe sve. Ajde. Edo, hajde bre. Nije snimaš? Stani. Malce zoom. Semko je Ajde. Ima li zoom ovo? Nema. Stani Tede. Ajde. Čekaj Tede, ja stani. Ajde. Što, ja prvi? Ja vozim polako. Ajde, završi lenta. Ajde bre, Boško da pobijemo ova nama. Hajde. Hajde Boško, ne zabavaj. Ovdje ti imaš 2 diplome. Sa nama šira, pazite sa nama šira. Hajde.